Evo nas na 25. jubilarnom festivalu dokumentarnog filma Hot Dogs u Torontu. Naš predstavnik je bio i film When Pigs Come, Biljane Tutorov. Ajde prvo da počnemo sa pitanjem kako je naslov dodeljen filmu. Glavna junakinja filma je Dragoslava Aleksić, profesorica u penziji koja živi u Bačkoj Palanci, maloj varošici na srpsko-hrvatskoj ili srpsko-evropskoj granici. Ona već skoro 40 godina pravi svoj privatni arhiv, dakle Secka čuva članke iz novina, kaže nema deci da ostavi nikakav novac, pa ćemo ostaviti taj arhiv koji svedoči o istoriji i svemu što nam se događaju, u čemu smo učestvovali. I dok to radi, u stvari čisto i sluša muziku, ima i veliku kolekciju vinila. I u njenoj kolekciji vinila se našla jednu ploču s jednom pesmom koja se zove Kada dođu svinje, koju je napisao Bora Ćosić, veliki jugoslovenski književnik i disident, a koju je otpevala Nada Knežević, diva jugoslovenskog džeza. I svidela mi se jako pesma jer ona u stvari govori o vremenima pre Drugog svetskog rata, negde, ne znam, to je bilo za neku seriju koju RTS radio 76. godine i govori o tom momentu istorije kad ljudi počnu da gube kriterijume, kad su letargični, možda se zabavljaju, gledaju da zaborave teške stvari i kad im se ispred nosa provuku neke opasne situacije i onda zapravo ni ne osete šta im se događa. Mene je na kraju tvog filma podsjetila i ona animacija išla sa nazivom filma na koncert Rodgera Watersa, gde je na kraju pisalo da je Trump svinja. To sam teo da kažem, ima direktne političke konotacije tvoj film. Pa ima, vidiš, nisam znala za to uopšte, to mi je sad potpuno neverovatna koincidencija. Uopšte nisam znala, ali nekako smatrala sam da taj naslov ima smisla tek na kraju filma i htela sam da odjevna špica bude neka vrsta alarma. Nisam htela jako čvrsto da povezujem poruku pesme sa, da idem u neku didaktiku, ali prosto mi je bilo zanimljivo da se u toj jednoj državi, jer to danas smatramo da je bilo neki strašni režim, jer većina zapadnog sveta su se ipak pevale takve pesme, mislim da je potpuno verovatno 76. godine. Ja smatram da je Jugoslavija bila zanimljiv projekat i zapravo jedna u sve mane napredna, jedno dosta emancipovano, da kažem, društvo. Da, Dragoslava kaže da kad su išli u Budimpeštu, da je nekada bilo obrnuti put. Da, junakinje se kartaju zapravo sve vreme, ali ne vidimo u filmu odakle ta navika. One su u stvari tri junakinje, dakle Dragoslava i njene dve drugarice, profesorice u penziji, su bili jako protiv Miloševića i onda su u tom malom gradiću kojem je čvrsta ruka vladala ili pogranični, tu se valjda svašta moglo švercovati. One su u stvari bile odabrane da čuvaju targete tokom bombardovanja i naravno su se jako bojale i onda su jedno drugo pravile društvo i tako su počeli da se kartaju. I onda kad je prošlo bombardovanje i kad im se učinilo su došla bolja vremena, su krenuli da se kartaju u neke sitne novce, u te neke sitne dinare i onda kad skupe neku gomilicu, onda kao odu u Evropu, da vide tu Evropu koju mi težimo i u kojoj su u stvari sve više razočarane jer nije više jasno šta ta Evropa stvarno hoće i koga podržava i zašto i kako. Tako da je to u stvari jedan mali uvid u tu sveopštu konfuziju koju su ljudi zapadni. Da, u drugoj polovini filma odlaziš totalno u politički kontekst, ja? A ima jedan divan odnos bake i unučadi, ja? Tu je moglo da... Odnos bake i unučadi je bila jedna od pretpostavki
filma, ja sam htela da moju generaciju koja je stvarno nekako potpuno presečena tim 90-im godinama i događaju, da sam vidim, ok, evo ja znam moju generaciju, ali me zanima šta se dešava između starijih i mlađih. Da li je ovih koji su odrasli i zapravo proveli većinu svog života u toj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji i ove sad nove dece, jer dece moje generacije, da sam vidim šta se komunicira između te dve generacije. To mi je bila postavka. Htela sam i da dam reč jednoj pametnoj ženi, naizgled običnoj, iz provincije, dakle ne iz Beograda, ne ove žene koje su bile glasne, koje pripadaju srpskoj inteligenciji, i koja me inače užasno razočarala, što je bio direktan povod ovom filmu, već jedno tako baki. A što se tiče političkog konteksta, on se zapravo sam nametnuo, jer smo mi tokom 2,5 godine, dakle od 2013. do 2017. dok sam je pratila, mi smo imali, ako se ne varam, 4 puta izbora. Da ne računam ove ponovljene lokalne izbore u određenim opštinama i tako dalje. Tako da ta apsurdnost, Dragoslav osim toga voli da zna šta se dešava, ima 5 televizora u kući, smatra da je jako važno biti informisan i prosto je ta politika uletela u njen život i mislim to je jedan od razloga što sam i odabrala da radim film sa njom, jer me zanimala ta sveopšta zapravo konfuziju u kojoj smo sve više između medijske stvarnosti i neke banalne stvarnosti u kojoj živimo u ovim bivšim jugoslovenskim zemljama. Dobro, možeš da kažeš šta ti je sledeći projekat, pošto ima ovaj film ima lep festivalski život, ili tako? Da. Pa sledeći film je praktično spreman. Čekam još malo da idem po festivalima sa Kada dođu svinje. Sledeći film je u stvari prethodni film. Njega sam snimala gotovo 15 godina i počela mnogo pre Kada dođu svinje. Tokom jedne velike avanture koju sam živala 10 godina sa grupom muzičara u Parizu gde sam studirala. Te muzičare predvodio Darko Rundek, koga većina ljudi zna kao pevača i autora pesama grupe Haustor iz takozvanog jugoslovenskog Novog talasa. Dakle, Darko nas je okupio u Parizu, taj band se zvao Cargo Orkestar, svi smo bili neki imigranti, što Bosanci, Srbi, Hrvati, Portugalci, čak imamo jednog Švajcarca koji je onda postao travestit i tako dalje. Dakle, svako od nas je nekud otišao tragajući za nečim, da li za boljim životom ili da bude slobodniji ili da nešto shvati ili je morao da ode kao dvojica Sarajlija. I ja sam u stvari spontano radeći u bendu počela da snimam taj radni proces koji mi je naravno bio jako zanimljiv jer sam i sama odrasla i Darkova poezija i Haustorova je deo mog sentimentalnog vaspitanja i u stvari sam počela da pletem jedan film koji nije biografski film o Rundeku, ali nam ga strašno približava, jako smo mu blizu i film prati i bavi se baš najvećom intimom tog stvaralačkog procesa. Mislim da je kod Darka posebno zanimljiv jer smatram da je veliki umetnik. I kad će biti film? Film je praktično gotov, imamo još jedan deo postprodukcije, fali nam još nešto novaca, to je dosta velika koprodukcija, francusko, srpsko, hrvatsko, švedska. Čekamo nas neki dobar festival, možda u Torontu. Da. Dobro, čekamo vas u Torontu sa Rundekom. Hvala.